Dakle, mi smo se okupili oko ekologije i oko socijalnih tema. Pa to ne piše tim u tri tačke, ne zamerite, ali kažem, to su bile tri tačke. Popisivanje sporazuma, akcija je prihvatila manifest vašeg ekološkog ustanka kao viziju ekološke države u budućnosti društva, dok je taj pokret, misli se na vaš, prihvatio zeleni dogovor za Srbiju kao programski dokument po kome će se provjeti program ekonomskog i socijalnog razvoja društva. Dobro. Jeste, to ste rekli, ali onda te tri tačke, kažem, u drugoj tački koja kaže Srbija na zapadu, partnerstvo sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama, prirodan su put za stabilnost, demokratiju, zdravu ekonomiju, zasnovanu na vladavini zakona. A što se tiče rješavanja pitanja Kosova i Metohije kao treće tačke, koje smo malo pre spominjali, kaže vreme ne radi za Srbiju. Posljednje 30 godina su decenije... To što čitaš, Danilo, to govori Nebojša Zelenović. Ja to tako je, zato se pitam, znači, to je vaš bivši partner. Ja potpisao da vreme ne radi za Srbiju. Dakle, ne pričamo o ratnoj mornarici, to je... Vidi, da budemo načisto. Dakle, moj stav prema Kosovu od početka je isti. I s njime upoznati Nebojša Zelenović, kao i Nedavimo Beograd, s kim smo mi pravili koaliciju, moramo. Tako je, to su sve ideološke. Nigde ne piše rešenje, kako bi trebalo bude rešenje Kosova, to nigde ne piše. To je tačno, da. To što sam rekao tad, to mislim i sad, i Nebojša Zelenović i Biljana Stojković je nas upoznati s tim stavom. Dakle, ja nigde nisam potpisao, niti bi u životu potpisao da rešenje Kosova treba bude negde po kako ga vide ovaj francusko-nemački plan. Niti bi to ikad potpisao, niti sam za to. Znači, to je pitanje ustava za ekološki ustanak. Pitanje statusa Kosova je pitanje poštovanja svog ustava. Ja ne vidim šta sam ja tu potpisao. Prvo, nisam ništa ni potpisivao. Dakle, mi imamo dogovor. To je dogovor gde stoji, ok. Pridružili ste se tom sporazumu. Tri tačke. Zajedno dogovor za Srbiju. Koje su uvezani, koliko bih ja rekao? Dobro, šta je problematično tu? Pa, kažem, iz perspektive jednog birača, zainteresovanog građana, koji participira revnosno u političkim tokovima, dakle, bira, glasa, dakle, izlazi na biračko mesto. Pa šta je problematično tu što piše? Pa rekao sam vam, problematično je to što nije baš ne odgovara u potpunosti onome za šta se vi danas kažem. A šta ne odgovara? Pa ne odgovara to, kažem, prosto izbor vaših partnera. Mislim, evo, sve vreme pričam u predizbornoj kampanji o izboru partnera. To je tačno. I to što vas kao narod... Ne, ja pitam to što piše tu. Šta sam ja to potpisao što je problematično? Pa evo, upravo kažem, nema izdanih znakova da će u sledećih 5 ili 10 godina Srbija biti u boljoj prilici rešenja ovog pitanja. Šta čitaš, izvini? Šta ti to čitaš? Ja govorim o trećoj tački, konkretno rešavanju pitanja Kosova i Metohije u najkraćem roku. Gde sam ja to potpisao? Ne znam šta sam ja tu potpisao. Dakle, kažem, potpisivanjem sporazuma, akcija je prihvatila manifest ekološkog ustanka kao viziju ekološke države budućnosti društva, dok je taj pokret prihvatio zeleni dogovor za Srbiju, a tri tačke su baza oko koje sačinje... Nisam ja tu ništa prihvatio, vidi da ti kažem nešto. Hajde da skratimo. Zelenović... Nedavimo Beograd i ekološki ustanak su se skupili oko ekoloških tema i socijalne pravde. I rekao sam mu kakav mi je stav po pitanju Kosova. To nije bila tema. I mi se zato nismo skupili. E onda je krenulo jedno ograđivanje, drugo ograđivanje. Čovjek očigledno ima ideju i to je sasvim u redu. Njegova politika je da pravi, da potpisuje francusko-nemačke sporazume, nikakav problem on nema i da ide u NATO, verovatno, tu pa zove njega, pa ga pitaj. Da, onda sam se ogradio, da kako da znam takve. Ranije, nisam ja znao da će jednog dana, ono, da sam planiran da završim kao mornar na ratnom brodu. Dobar, znači, okej, okay, to Zelenovića politika po pitanju Kosova je nešto potpuno suprotno od onog kako mi to vidimo. I zato smo se rastali. A da se ja to mogu ranije da vidim, kažem ti, to nisu bile teme. Teme su bile ekologija pod jedan i zato smo se skupili. Onog momenta kad je on počeo da gura tu priču u tu stranu, mi smo se, brate, razišli. Jednom sam se ogradio, drugi put sam se ogradio, nešto se ograđujem i u redu je. Ljudi se razilaze, nikakav problem nije. On ima drugačiju politiku po pitanju Kosova, imam drugačiju politiku i to je sasvim u redu. Samo me zanima kako će da da spoji tu politiku po pitanju litijuma, eksploatacije naših prirodnih bogatstava, bilo ko sa svojim strateškim partnerima u Evropi, jer ako vi hoćete ovde da raseljavate naše ljude da bi eksploatisali litijum, zaboravite na tu priču. Ne možemo tako da sarađujemo to sa nama. Tako da su tu stvari vrlo čiste. Ne želim da idem da me niko gura u NATO. Ne želim da me niko potura bilo kakve francusko-nemačke sporazume. Ja i ne znam da smo i videli taj sporazum.
Pa, on je bio objavljen, nacrt tog sporazuma, nije potpisan zvanično. A nije potpisan, pa su neki nacrti, pa dogovori koji važe, ne važe. Dajte vidimo šta ste se vi dogovorili. Dobro, to je pitanje za režim, okay. Nije za opoziciju, da se ako neko hoće da menja ustav, zna se kako se to radi.